Za maskenbol su se učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove zaista ozbiljno pripremali. Inspirisani bogatstvom jesenjih plodova i ovim najšarenijim godišnjim dobom, zajedno sa roditeljima spremili su zanimljive, šarene i različite kostime koje su najpre prikazali u defileu u školskom dvorištu. Moja mama je htjela da budem pečurka, znači imao ideju da mi pantalone budu kao zelene trava, a da mi majica bude bela ko ovo ispod ove crvene pečurke. A ovo gore je napravljeno od njenog starog šešira i stavila oko toga njenu staru haljinu i zalepila ovo. Pa je mama uzela neki papir iz stare freske i onda izmerila kolika mi je glava velika, pa lepak zalepila oko njega. I stavila neke listiće, prvo neki selotip, onda u njemu listići. Stabla, grožđe, bundeve, ali i šumske vile sa šumskim carem prošetali su zatim gradskim parkom i privlačili poglede prolaznika. Ja sam jesenja carica. Bravo, a čija ideja? Pa moja je bila ideja, mama je samo pomogla ko frizuri i kostima. Ja sam sama izmislila da budem jesenja vila i sama sam pravila ovu korpicu. Stalno smo pričali u školi kad će maskenbal i šta ćemo svi biti. Ti si drvo. A ko je tebi pomagao oko kostima? Moja mama. Svima su mame pomagale? Da. Lišće i grožđe i to je to. A kako se zove kostim? Ja sam se nazvao Vitez jeseni. Ja sam jesenja vila i obukla sam se u jesenju haljinu i imam rajf jesenji. Mališani su bili veseli i nisu skrivali radost zbog događaja, ali i zbog svoje kreativnosti koju učiteljice ocenjuju najvišom ocenom. Deca su uvek kreativna, treba im dati samo malo povoda ili podsticaja da budu kreativna i nema problema. Uvek će se naći neka lepa ideja. U toku Dečije nedelje organizovani su razni programi, ali za većinu najlepši dan u ovoj nedelji bio je upravo maskenbal.